Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo brojevni izraz sa stepenovanjem i korenovanjem, gde će nam se javiti mogućnost da primenjujemo puno nekih formula kao što su formula za razliku kvadrata, kvadrat binoma, zbir kubova, razliku kubova itd. Ajmo da krenemo da radimo ovaj zadatak. Kad dobijemo ovako malo komplikovani zadatak, gledamo sve što je moguće više da ga uprostimo. Znači, gledamo ovaj prvi razlomak u zagradi, kako njega možemo da uprostimo. Pa ovde dole imamo u imeniocu razlomka koren iz a minus koren iz b. Znači, ja volim te korene da odmah ukinem, tako da ću ja da racionališem ovaj prvi razlomak. Znači, množit ću sa koren iz a plus koren iz b i gore i dole. Znači, gore ćemo imati koren iz a plus koren iz b, a dole ćemo imati koren iz a minus koren iz b, što množi koren iz a plus koren iz b. Minus, šta imamo kod drugog razlomka? Kod drugog razlomka imamo jednu malo skrivenu situaciju koja se ne da odmah primetiti. Imamo koren iz a na treći plus koren iz b na treći. Ali ako malčice drugčije to napišete, desit će se nešto da možete već da vidite da primenite neku formulu. Znači, ja to mogu napišem kao koren iz a, pa sve to na treći, plus koren iz b, pa sve to na treći. To mogu da uradim zato što po uslovu a je veći od nula i b veći od nula. E, tu već mogu da primenim formulu za zbir kubova. I kako bi ta formula glasila? Znači, bilo bi prvi plus drugi, odnosno koren iz a plus koren iz b, puta koren iz prvi na kvadrat plus prvi puta drugi, odnosno koren iz a puta koren iz b, i plus drugi na kvadrat, to bi bilo koren iz b na kvadrat. Zbog uslova zadatka, ja mogu skratim ovaj koren i kvadrat ovde i koren i kvadrat ovde, zahvaljujući ovom uslovu a veći od nule, b veći od nule. I šta dobijamo dole? Znači, dole dobijam da umesto a pišem ovo ovde, ja ću pisati sve ovo ovde, znači pisat ću dole koren iz a plus koren iz b, što množi plus a plus koren iz a b i plus b, a gore će nam ostati 2 koren iz a. Sljedeće što želim da uradim kod ovog trećeg razlomka, ovaj znak deljenja da napišem kao znak množenja. Čim napišem deljenje kao množenje, onda se ovaj razlomak oprane, dakle ono što je gore pišem dole, ono što je dole pišem gore, i dobijemo ovo puta. Sad ovde imamo zagradu koja jako podsjeća na ono prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Drugim rečima, podsjeća jako na onu formulu, na primjer x plus y pa sve to na kvadrat. Znači, to bi bilo x na kvadrat plus 2xy plus y na kvadrat. Jedino ovde ovaj koren smeta, pa ne može baš da se uoči formula, ali kao tu da smo imali ovo koren iz a da nam bude x, a y da nam bude koren iz b. Pa stvarno to kad se kvadrira i dobijete prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat, stvarno se dobija da je to a plus b plus 2 koren iz ab. Znači, bukvalno sve ovo može da se zapiše ovako. Tako da, umjesto pišem ovaj veliki izraz unutar ove razlomačke crte, ja ću to pisati da je koren iz a plus koren iz b, pa sve to na kvadrat. To je sada dalje jednako. Ajde, ovaj ću prvi da prepišem, mada mogu odmah da krenem da ga sređujem. Ne znam koliko je to pametno. Ajde, možemo odmah da ga sredimo. Znači, dole je razlika kvadrata i bit će jednaka koren iz a na kvadrat minus koren iz b na kvadrat, a koren iz a na kvadrat minus koren iz b na kvadrat je a minus b. Znači, dole će nam ostati a minus b minus, šta imamo ovde? Ovde mogu skratim ovo i ovo. Gore će nam ostati 2 koren iz a dole ostaje ovo puta ovo. A ovo puta ovo je isto kao i ovde što smo imali, pa ta dva kad pomnožimo, to je opet razlika kvadrata, to je koren iz a na kvadrat minus koren iz b na kvadrat, odnosno a minus b. Zatvorimo zagradu puta, ajmo ovo za početak i dalje da prepisujemo, pa ćemo vidjeti dalje šta da radimo sa njim. E sad, ovo s obzirom da ima dole zajednički imenioc, možemo da stavimo pod istu razlomačku crtu, a gore će nam biti koren iz a plus koren iz b
minus 2 koren iz a, evo gore prepišemo, dole prepišemo a minus b puta koren iz a plus koren iz b na kvadrat, to može kroz prvi se stavi, mada i nema potrebe. Sad ovdje ovo malo da sredimo, znači imat ćemo koren iz b ću da prepišem, a minus 2 korena iz a i plus 1 koren iz a će biti jednako minus 1 korenu iz a. Dole ćemo imati a minus b puta koren iz a plus koren iz b pa na kvadrat kroz 1. To je sada dalje jednako. Sad ovo može da se reši na više načina. Mogu recimo ovo kao a minus b što sam pisao da ga vratim nazad na ovaj oblik ovdje. Ajde, to bi možda bilo najlakše. Ima 2-3 načina, nego ajde, taj mi je prvi pao na pamet. Znači vratit ću ga kao koren iz a minus koren iz b, da bismo mogli što više ovdje nečega da skratimo. Iz ovog gore ću da izvučem minus ispred zagrade. Čim izvučem minus ispred zagrade, to će da se obrne i obrnut će mu se znak. Znači ostaće u zagradi koren iz a minus koren iz b puta, a ovo na kvadrat, to je zapravo ta zagrada puta ta sama zagrada. Jer kad imate lupam x na kvadrat je x puta x. Kad imate zagradu na kvadrat, to je ta sve što u toj zagradi puta opet sve što je u toj zagradi. Znači ovdje će biti koren iz a plus koren iz b puta koren iz a plus koren iz b. Da vidimo sad da li nešto može se skrati. Možemo skratimo recimo ovo koren iz a plus koren iz b i ovo koren iz a plus koren iz b i možemo skratimo ovo koren iz a minus koren iz b i ovo koren iz a minus b i ostaje nam minus u zagradi koren iz a plus koren iz b, pa kad se oslobodimo zagrade bit će minus koren iz a minus koren iz b. I to je rješenje ovog našeg brojevnog izraza. Drugim rečima, što se tiče ovog rješenja, zaokružemo ovo rješenje pod C. To je to što se tiče ove video lekcije. Probajte samostalno da uradite ovaj zadatak, provežbajte formule, razlika kvadrata, kvadrat binoma, zbir kubova itd. Pozdrav i sve najbolje.